To je ta naša srpska majka u punom sjaju. E, da mi ovako izgleda prava majka, punio bi kuću ko prije arene. Marije, dobar dan, samo ako ste brzinski otarasi nas. Amaro, dobar dan. A evo nam i Pink Manekenke, a ne Bekute. Gde si Želimir? Sad je Želimir, a ako smuvat u neku miru, onda će biti Krešimir. Alo, molim vas, je li to radio Mileva? E, Mileva, drugaru želim srećno skidanje gipsa. Mileva, srce si. Izgleda su našli leka protiv lutajuće kamere. Lele, koliko im sipa ovo od života leči. Neka, hvala, Đorđe. Daj njima još, znaš koliko ima do kraja emisije. Šta tek Sale da kaže, 14 godina nas trpi. E, zato mu je i ova faca, dajte i meni. Šarene pilule, zalilule, zalilule, zalilule. Znači, ja samo gledam i samo se smeška. Nego, Sale, šta te to dekoncentriše? Gdje si se zagledao? Au, Viki, Sale imao jedan infarkt, pazi kako se nameštaš. A što se mene tiče, baš je pazila. Ja. Da je, Maro, toliko strašno. E, kad ga vidim s ovim naočarima, sve pomislim da su na svoj zemaljci napali. Je li to ona sama Maja? Nije. Voždra tebra! Kako se kaže kad neko stavlja previše ruža na usne? Pa da je previše ružna. Ja. Možda, ali plašim se da ovim južnjakinjama neće se svijeti ta vrsta gramatike. Da, znam kako stoje južnjaci sa gramatikom. Mili, ukucaj u Google Jul Briner slike i vidit ćeš da ćeš morati da menjaš ime i prezime. Ja te lepo kao čovjeka pitam, hoću li ja još dugo da budem mlađi referent, a ti mi na to kažem. Jel se sjećaš šta si rekao? Pa nećeš. Pantiću, nećeš, eto to si rekao. E, dosta smo mi lupali, a sad malo oni. Ogledalce, ogledalce, ko je najlepši na svetu? Molim vas, uplatite kredit, ni mi više ne radimo za džabe.